Denis, ulazimo u finiš. Sad je ono odbrojavanje 4-3-2-1, pa na kraju da bude prva liga. Pa ja se nadam da ćemo 4 utakmice, zadnje što imamo, sve da pobedimo, uzmemo 12 bodova i se plasiramo u prvu ligu. Šta te čini sigurnim i ovako rešenim kad ovo kažeš? Pa svi vjerujemo u naše kvalitete, atmosfera je na najvišem mogućem nivou, dobro igramo, beležimo rezultate, u drugom delu imamo 9 pobjeda i 2 nerešene, još nemamo poraz. Primili smo, ja mislim, jedan gol iz igre samo, tako da to mi daje za pravo da mislim da možemo da budemo prvi na kraju. U sve to i Piroćanci se vraćaju, Pirgose sve više, Zapad je počeo da aplaudira, što je retko. Posle 10 godina se čulo Beli sa Zapada protiv Temića kad smo igrali tu pre 2 nedelje, tako da meni je puno srce zbog toga. I ja kažem još jednom, verujem u moje saigrače, u šefa, u njegove saradnike, u upravu, tako da siguran sam da možemo da osvojimo prvo mesto na kraju. Sutra si igra ovde, da zovemo Piroćance, dođu, bez njih neće moći. Jeste sreda, radni dan, međutim, kogod može neka dođe na stadion da nas podrži, neće se pokajati sigurno, pružit ćemo maksimum i naravno da pobedimo na kraju. Neka je, sa srećom, ova 4 koraka. Hvala.